Još malo smo sa vama. Ona je dobro poznata lice našeg programa koji ćete u popodnevnim satima gledati u kvizu Totalni obrt. A predstojećeg vikenda na sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta, oni koji se nađu u publici, videće premijerno u komadu Široka zemlja u režiji Marka Manojlovića o obrtima koje proživljava menjajući televizijski studio, filmski set i pozorišnu scenu. Ovoga jutra razgovaramo sa glumicom koja je na zadatku voditeljke često. Da, dobro jutro. Je li to najadekvatnija formulacija? Da. Pita me neko, ste vi drugarica glumica ili drugarica voditeljica? I šta ti kažeš? Kako god želite. Po potrebi. Da, nisam umetnula i ova putovanja i tvoj sport. Da, ja mislim da si ti u stvari rodonačelnica one daske, ali se tako kaže? Da, sup pedal sport koji je krenuo u Srbiji... Pa i već neko vreme, ne mogu sad da kažem da sam ga ja donela, naravno. Ali ti si ga popularisala. Ali mislim da sam dobar promoter i zaista smatram, ja nekako ne volim da reklamiram stvari. Mislim da glumci treba da reklamiraju samo ono iza čega stvarno stoje. Iz ovoga stojim, jer je odličan sport, na vazduhu ste, na vodi, upoznajete prelepe predele svoje zemlje, a pošto je... Ali tako može da se ponese, može da se nosi na put, tako da ste vrlo praktični, pokretni za neke nove destinacije. Da. A nada sve zdravo, jako zdravo. Zdravo sport. A sad samo pitanje, kako možeš, dakle da objasnimo gledalcima, to je ona daska onako na kojoj ti u stvari veslaš, kako možeš da uživaš u tim predelima, evo si, vidi kako to lepo izgleda, da, kako može, koliko si koncentrisana na održavanje balansa ili to u jednom trenutku postaje igra? Postane potpuno, nekako se sa živiš sa tim talasima i naravno da je to jedan izazov s vremena na vreme dok ne postaneš sigurni. Izbalansirati, da. Ali nisu to nikakvi veliki talasi. Mislim, jezera gde se obično vodi su jako mirna. Reke nekada znaju da budu možda malo brže, pa u tom smislu je zahtev veći. I naravno more je najveći zahtev, ali jutra su božanstvena uvek kad je bonaca i u zalazak sunca, tako da je to baš onako milina jedna. Da. E, hajde sad da se osvrnemo na ono što će se desiti u nedelju, dakle na sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta, tu predstavu. O toj predstavi se priča i čeka se njena premijera već pola godine. Da. Rano smo krenuli. Šalim se, pokupili smo se negde sredinom kraja marta, tako, taj neka druga polovina marta, da kažem. I nalaze se na različite peripetije, naravno, na prvo mesto zbog pandemije. Nismo ni prvi ni poslednji, to se dešava svima, u svim pozorištima i svim projektima. Tako da smo, evo, došli sad u jednu fazu kada će se to dogoditi. Od sutra kreće, što kažem, žurka sa probama, jer mi smo stali pred leto sa, konzervirali smo predstavu, kako se to kaže. A ovo su moji neki privatni snimci, kako idu probe i što se dešava. Radujemo se jako, kompleksna će biti predstava, neću ništa mnogo da otkrivam. A u kom smislu kompleksna? Kako je tematika? Dakle, priča je o suptilna studija o društvenom moralu i nevernosti. Da. Pa, zahtevno u smislu tehnički, zato što prvo veliki ensambl, drugo Marko Manojlović će se poigravati sa kamerama koji će se dešavati na samoj sceni. Znači imamo i kamermane koji će pratiti i emitovati, ako mogu tako da kažem, jedan deo njegove vizije, odnosno njegove slike o komadu i o likovima. To je zapravo cijela dijalektika, ako mogu da kažem, predstave. Imamo i bend na sceni koji će ispratiti jednu zanimljivu žurku. Eto, to mogu da otkrijem, neću ništa više da pričam. A vezano za ovo što si pročitala, pa negde je suština tih likova da niko, apsolutno niko ne sme da izgleda da mu ne ide loše u životu. Znači, moraš da budeš uspešan u poslu, moraš dobro da izgledaš, da si dobro obučen, da si raspoložen, da sve hendluješ. To je priča o jednom kvazi sistemu i kvazi društvu u kojem je sve trulo. Malo pa... Pa ne malo, ja bih rekla da je to slika i prilika onoga što živimo. Pitanje slobode, dokle smo kadri da se oslobodimo, to je ne slobode koliko smo nekako vezani i pitanje braka, neverstva i negde je glavna tema muško-ženskog neverstva. Koliko žena ima prava na neverstvo ili koliko nema prava. Dvostruki standardi u stvari. Apsolutno, koliko se kod muškaraca to nekako... prašta, podrazumeva
ili, ne znam, očekuje. Ima jedna divna rečenica u tekstu kada kaže Fridrih, taj glavni lik koga tumači Vojin Ćetković, ali ti ne razumeš, muškarac ne sme da ispadne rogonja. I to je nekako cela, cijela poenta njihove muke i borbe sa tim. Zapravo sve kako izgleda, kako izgledaš, kako se predstavljaš, a gde je sad tu suština. A koliko ti to nekad zna da bude teret u tvom ličnom životu s obzirom na to da si... Da, pa vidi, pitanje slobode, pitanje slobode je veliko pitanje i mislim da mi koliko se god nešto busamo u grudi i smatramo da smo osvojili neke slobode, mislim da nikada nismo bili u gore situaciji. Ja sam jutro zaboravila telefon kad sam kretala. I kako se osjećaš, da? Ja sam upala u takvu paniku jutro, na prvo mjesto što ćete me vi zvati pa da li ću stići, ali onda da li da se vratim, ne, neću se vratim, neću stići ako se vratim, ali... Ja ne znam da li iko se danas usudi da ode iz kuće bez telefona. Šta će se dogoditi ako idete bez telefona na posao? Pritom idete na posao, znate li tako? Svi znaju gde ste, dobro ste, zdravo ste. Postoji možda i neki fiksni telefon još uvek da se javite. Ali šta će se dogoditi kada mi nemamo u rukama to malo čudo koje listamo, scrollujemo, kačimo slike, komentarišemo, pišemo u grupama. Znači, potpuno smo, mislim da nismo svesni u kakvom smo... u kakvim smijem stegama i negvama, što se kaže. Ili koliko dugo možeš da izdržiš? Ili kriziraš sada zbog telefona ili si relaksirana, baš te briga ako neko zove? Iako si nešto propustila? Pa nevoj, čim sam ušla u studiju, htjela sam nešto da slikam, pa sam rekla, a nemam. Ali mislim da to zaista može... Ali znaš da 9 sati onako svi spavaju, tako? Da, ne. Mislim da to stvarno može da bude jedna vrsta testa i vežbe za ljudi. Da prosto ostave telefon dva dana. Neće se ništa desiti. Kada govoriš o tome kako non-stop scrollujemo i to je, pa ja sam scrollovala malo nešto što si ti postavljala na svom Instagramu i evo da prvo gledalci vide i čuju, pa ćemo se onda vratiti. Da, Minju Subot. Svi znaju sve tvoje pesme, od prve tvoje kompozicije do ove posljednjih dana što si napisao, svi znaju sve stihove, tekstove. To je prijatno, a? Ja, fino je. Meni je fino. Nešto mislim, i ja da sam mlađi, ja bih volao Tomu Zdravkovića sigurno. Svi koncerti su ti rasprodati. Čuo sam da cela sala peva, da je ceo koncert u stvari jedna zajednička pesma. Da, to je divno i ja to volim. Volim taj svet i publiku koja dolazi i koja peva zajedno sa mnom. To je nešto posebno. Da, ti si u jednom snimku objedinila dve osobe o kojima se priča poslednjih... Da, tog dana je Minja nas i napustio, a ja sam bila zaista podstaknuta filmom, pošto sam gledala film večer pre toga i ovako sam ostala bez teksta zbog mnogih stvari u filmu i emocije koje je izazvala u publici. Ne znam da si gledala, si moraš da pogledaš. I naravno, na prvom mjestu drugari koji su izneli od prve do poslednje role zaista ovako upečatljivo, autentično i... Da. E pa da, kad kažeš ostali smo bez teksta, juče, ja mislim da je komentar kolega jedan na Twitteru je napisao, mislim da je srpska muzika ostala bez teksta kada je stigla vest da nas je Marina Tuceković napustila. Hvala ti mnogo, Milena, što si jutros bila naša gošća.